Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Hroniku za petak 28. jun. Delegacija Slobodne zone Pirot prisustvovala je godišnjoj konferenciji Svjetske organizacije slobodnih zona u Barceloni. Dopisništvo RTS-a u Pirotu sutra u 16 sati obeležit će 30 godina uspješnog postojanja. U okviru Pirotskog kulturnog leta od ponedjeljka do petka naredne nedjelje bit će organizovane predstave za decu na gradskom trgu sa početkom od 19 sati. Ostanite sa nama, na početku Hronike slijede vesti dana. Odbornici Gradske skupštine usvojili izveštaje o radu javnih preduzeća za prošlu godinu. Povratak tigrovih proizvoda na stara tržišta. Radnički u ponedjeljak počinje pripreme za novu sezonu. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i povjerenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se mijenjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Danas je održana sednica Skupštine grada Pirota. Odbornici su, pored ostalog, usvojili izveštaje o radu i financijske izveštaje javnih preduzeća za prethodnu godinu. Također je doneta odluka o otkupu dodatnih akcija Slobodne zone Pirot. Odbornici Skupštine grada Pirota danas su gotovo apsolutnom većinom glasova usvojili izveštaje o radu sa finansijskim izveštajima javnih preduzeća za 2018. godinu. Mislim da javna preduzeća su pokazala, kao i svake godine, jedan dobar rad, dobit. Čuli smo u komentaru da ta dobit i nije toliko bitna koliko je bitan taj rad i njihovo angažovanje. To sve o čemu smo govorili, to se vidi i golim okom po samome gradu, normalno. Imamo na neki način i solidnu čistoću, imamo snabdevenost vodom, imamo sve ono što je potrebno jednom gradu. Tako da i ja ovog puta čestitam na njihovom radu, nadam se da će oni još i bolje da rade i svaki put treba raditi na tome da se još bolje rade. Čuli su se raznorazni komentari, ali ti komentari su iz nepoznavanja suštine. Doneta je odluka o proceduri i načinu sprovođenja javne rasprave u postupku donošenja propisa i akata u nadležnosti grada Pirota. Također i odluka o otkupu dodatnih akcija Slobodne zone Pirot. Čuli ste to da od gradonačelnika, on je na jedan način objasnio, mislim da je to dobro učestvovati i kupovati te akcije, ali ne svugde kupovati akcije, već od firmi koje imaju jak posao, da kažem tako, koje stvaraju zaradu, u ovom slučaju to je Slobodna zona. Perspektiva je njena još veća, što znači da je perspektiva samog grada Pirota ili opštine, ajde da kažemo tako, vidite da imamo 5 miliona, pa iz tih 5 miliona kupujemo toliko akcija i ostatak uplaćuju oni u budžet opštine, što je po meni jako dobro. Daj Bože da smo akcionari još na mnogo mesta. Predlozi odborničke grupe najbolje za Pirot da se razmatra sukob interesa za gradske funkcionere Milana Popovića i Zorana Krstića nisu uvršteni u dnevni red. Iz ove odborničke grupe nisu glasali za usvajanje izveštaja javnih preduzeća. Mi smatramo da se iza mnogih stavki o poslovanju javnih preduzeća kriju neke nerazjašnjene finansijske transakcije. Želimo da ih razjasnimo sebi i građanima. Ukoliko nemamo podataka, mi do toga ne možemo doći. Dakle, smatramo da je regionalna deponija Pirot dostavila korektan finansijski izveštaj, a tražili smo da ostala 4 preduzeća koje su danas bile na dnevnom redu nisu dostavila sve podatke. Odbornici opozicije nisu glasali ni za dodatni otkup akcija Slobodne zone Pirot. Mi kao odbornici nismo bili u situaciji da vidimo ni finansijski izveštaj, ni izveštaj o radu, ni poslovanja, ni da li postoje dugovanja prema državi, prema dobavljačima. Koja je imovina Slobodne zone, nemamo nikakve podatke. Ja ne vidim kako bi mogli da donesemo odluku o ulaganju javnog novca u kupovinu akcija ako nemamo podatke na raspolaganju. Što se tiče pitanja koja su bila vezana za zonu, ne znamo ništa o njoj i tako dalje, pa mislim da se treba
konsultovati, odnosno obratiti skupštini zone. Između ostalog, danas je doneto i nekoliko odluka iz imovinsko-pravne oblasti. Bila ovo poslednja sednica Skupštine grada Pirota pre letnje pauze. Dva Tigrova entiteta, Tehnička guma i Hemijski proizvodi, potpisali su nekoliko važnih ugovora za realizaciju projekata do kraja godine. Tehnička guma je početkom godine zabeležila lošije poslovanje, ali evo, već u nastavku godine od aprila beležimo pozitivno poslovanje, s tim da je ekspanzija u ovom narednom delu godine, gde imamo već ugovore potpisane ponovo sa Ministarstvom odbrane, radimo terene, sad u Crnoj Gori završavamo, praktično do kraja letnje sezone imamo svaki dan zauzet što se tiče naših gumenih terena i mogu da garantujem da ćemo i ove godine zabeležiti pozitivno poslovanje Tehničke gume. Dobili smo pozitivne vesti iz Bugarske, ponovo smo prošli na tenderima za hemijske proizvode, tako da očekujem izuzetno dobro poslovanje hemijskih proizvoda, s tim da se naši lepkovi vraćaju malo prodaje na tržište, ali jedno vreme su bili, da kažem, izvan fokusa, neke druge firme su zauzele to mesto, pa treba nam vremena da se vratimo i na to tržište. Na godišnjoj konferenciji Svetske organizacije slobodnih zona u Barceloni prisustvovala je i delegacija Slobodne zone Pirot. Predstavnici Slobodne zone Pirot učestvovali su na godišnjoj konferenciji i predstavljanju slobodnih zona koju je organizovala Svetska organizacija slobodnih zona. Na trodnevnom skupu u Barceloni stručnjaci iz više od 80 zemalja govorili su i o podizanju svesti o značaju slobodnih zona u budućnosti. Direktor Slobodne zone Pirot Dragan Kostić učestvovao je i na sastanku upravnog odbora Svetske organizacije slobodnih zona. Predstavnici Pirotske zone učestvovali su i na Svetskom samitu međunarodne trgovine i lanaca snabdevanja koji je u isto vreme održan u Barceloni. Na graničnom prelazu Gradina carinici su zadržali više od 2 tone garderobe za koju se sumnja da povređuje pravo intelektualne svojine. Prekršaj je otkriven u kamionu beloruskih registarskih oznaka, kojim je iz Istanbula ka Minsku transportovano preko 20 tona robe široke potrošnje. O sudbini gotovo 8.000 odevnih predmeta ukupne težine preko 2.000 kilograma, čija je vrednost preko 28.000 evra, odlučit će nadležni sud. Dopisništvo RTS-a u Pirotu obeležava 2 značajna jubileja, 50 godina od prvog televizijskog izveštaja iz Pirota i 30 godina postojanja ovog dopisništva. Svečanost će biti održana sutra u 16 sati u prostorijama Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Koleginica Ana Filipović-Gogić tim povodom razgovarala je sa prvim dopisnikom RTS-a iz Pirota Tomislavom G. Panajotovićem i šeficom dopisništva RTS-a Majom Mijalković. ...50 godina od prvog televizijskog izveštaja sa ovog područja, a dopisništvo RTS-a u Pirotu obeležava 30 godina rada. Ovog jutra sa nama gospodin Tomislav G. Panajotović, čovjek koji je poslao, kao što si napomenuo, i prvi televizijski izveštaj. Gospodine Panajotoviću, prošlo je mnogo vremena. Kako se prisjećate upravo tog posla? Bio je to jedan značajan početak za Pirot, za novinarstvo upravo u našem gradu. To je za mene jedan od najlepših događaja u mom dugogodišnjem novinarskom životu. U vreme 1969. godine, kada je televizija bila veoma popularna, biti dopisnik televizije bio je vrhunac onoga što može jedan novinar, profesionalac da postigne. Mi smo sa gospodinom Božidarom Manićem Žolijem, fotoreporterom legendarnim ovde u Pirotu, uspeli da u dogovoru Radio Televizije Beograd i Opštinskog odbora Socijalističkog saveza zvanično postanemo dopisnici Televizije Pirot, Televizije Beograd iz Pirota, i to smo uspešno, čini mi se, radili jedno 10 godina.
Šta se promenilo, da kažemo, od tog prvog trenutka? Nije bilo lako, da kažemo, uspostaviti te televizijske početke, ali kasnije, verujem, uz podršku i kolega, sve se menjalo. Mi smo na startu počeli, mi smo bili jednaki sa ostalim dopisnicima. Uglavnom, svako dopisništvo u to vreme, ja imam legitimaciju, dopisničku legitimaciju službenu, redni broj 13, znači u to vreme je bilo vrlo malo dopisnika, ali ljudi su imali profesionalne televizijske kamere. Gospodin Manić i ja smo imali gluvonemu trofejnu kameru 16 mm bez zuma, bez ozvučenja, bez ičega, pa je trebalo da konkurišemo, znači, za emisije televizije Beograd ravnopravno sa ostalima. To nam je na početku nije smetalo, iako se videla i mi smo znali kolika razlika postoji kada se primenjuje odgovarajuća tehnika i tehnologija i kada se primenjuje nešto što se pomoću vrpce i kanapa radi za televiziju. Ipak mislim da smo uspeli uspešno da afirmišemo tradicionalne vrednosti Piroćanaca i da redovno pratimo u tada veoma ubrzani privredni razvoj Pirota. Pored ostalog, razvoj Tigra, 1. maja, industrije vune kože i tako dalje. Među prilozima se nalaze prilozi o početku izgradnje fabrike radijalnih guma, a zatim smo uspjeli i da snimimo prve proizvode iz radijalnih guma kada je fabrika bila završena. Pratili smo i sport, pored ostalog, pošto je to bila naša velika ljubav, uspevali da snimimo sve golove u utakmicama između Radničkog i tada timova sa Kosova, Glaznimi, Jedinstvo, Trepča, koje smo mi pripremali za emisiju koja je emitovana ponedeljkom iz Beograda. Ne mogu da vas ne pitam, 50 godina od prvog televizijskog izveštaja, ali i 30 godina rada dopisništva RTS-a u Pirotu. Kako ocenjujete rad kolega? Malo je nezahvalno pričati o tome, ali mislim da dopisništvo šalje jednu pravu sliku svakodnevno o tome šta je ono što je Pirot danas. Ja najiskrenije navijam za naše dopisništvo i za naše mlade kolege novinare i nisam siguran da neću biti objektivan ako kažem da je pirotsko dopisništvo jedno od najboljih na području Srbije. Njihovi prilozi, profesionalnost kojom prilaze razradi tema, izborom tema i tako dalje, pokazuju da su dostigli veoma visok stepen poznavanja novinarskog, televizijskog zanata i to je stvarno za ponos i za diku, ako tako može da se kaže. U poređenju sa onim što smo mi radili, to je gotovo neuporedivo, ali je zato značajnije da se sada prisetimo kako je nekada bilo i kako se ono kaže, je tako gigantskim koracima ide napred u usavršavanju tehnike i tehnologije. Hvala gospodine Panajotoviću na razgovoru. Naravno, pričamo i dalje o kolegama iz dopisništva RTS-a, 30 godina rada dopisništva. Razgovaramo sa Majom Jalković, šeficom dopisništva. Lepo je čuti pohvale i kritike od onih koji su, da kažemo, utemeljili televizijski posao, ako to možemo tako da podvedemo ovdje u Pirotu. Jeste, ali ja moram da kažem i mi ga svi zovemo Čika Toma, zato što smo mi na neki način svi njegova novinarska deca i učili smo posao od njega i od nekih drugih ljudi koji su kasnije posle njega došli u dopisništvu. I ja mislim da je vrlo respektabilno sada kada se prisjećamo koliko zapravo dugo sve ovo traje, koliko traje novinarsko izveštavanje televizijsko sa ovog područja. Znate, pola veka to je izuzetan datum, značajan i kolege u dopisničkoj mreži, kada smo ih zvali eto na obeležavanje, a doći će nam dosta kolega sutra ovde na proslavu, kažu, ali kako samo vi obeležavate dva datuma? I ja sam onda bila sklona da im kažem onako pirotski, pa zato što je našto jajce s dve žlčke uvek. Ali to jeste tako i mi zaista imamo dokumentovano kada se počelo, kako se počelo. Ništa to nije bilo improvizovano, bilo je od tada pa do danas vrlo profesionalno. Koliko je značajno što Pirot šalje svakodnevnu sliku, da kažemo, u svet? Digitalizacija je donela, da kažemo, mnogo olakšica, ali samim tim televizija upravo zbog toga ima prednost. Ja mislim, sklona sam da kažem da dopisništvo RTS-a je, čini mi se, jako pomoglo pre svega
u promovisanju važnih pirotskih brendova, onih stvari koje su važne za Pirot i Piroćance, za čitav ovaj kraj, ali mi imamo tako prepoznatljive i originalne stvari koje, zapravo za koje mora da čuje ceo svet. I upravo dopisništvo RTS-a na neki način svih ovih godina i bilo taj prozor u svet, omogućilo da se o svemu tome čuje, da se čuje o Ćilimu, o Krčkavalju, o pirotskom govoru, o nama Piroćancima kao takvima, o mnogim kulturnim dešavanjima ovde. A čini mi se da smo na neki način pomogli da se, eto, Pirot, kada je dobio status grada, vidi da zaista jeste grad, da je Pirot od uvek i disao gradski i da on jeste samo iz, možda iz onog epiteta varoši prerastao formalno u grad, a mi jesmo zapravo uvek bili taj grad i uvek smo negde s ponosom nosili to što smo Piroćanci, a ja se nadam da mi uspevamo da upravo tu sliku prenesemo svakodnevno. I ne kaže se bez razloga, ako televizija nije zabeležila, nije se desilo. Tako je, da kažemo, na pirotskom i glasi slogan ovog vašeg jubileja. Jeste, mi smo napravili slogan "Občujeno, dovideno, ima mnogo". Sad Piroćanci to na različite načine tumače i u različitim kontekstima može da se to upotrebi. U ovom slučaju, kažemo, kod nas se i čulo i videlo još pre pola veka i ja se nadam da će ovo dopisništvo uspešno nastaviti da traje i dalje, da će možda posle nas doći neke mlađe kolege koje će nastaviti ovde da rade i da izveštavaju sa ovog vrlo, vrlo važnog područja, čini mi se, za Srbiju. Možda nismo tako tretirani u centrali Beogradskoj, možda, ja sam sklona da kažem, mi bar možemo da na neki način izaberemo, mi imamo od Beograda bliže Solun, Sofiju, imamo velike aerodrome, sve nam je tu. Nalazimo se na nekoj sredokreći puteva i upravo zbog toga je važno da budemo prisutni, da ovde puno medija postoji i treba. Zato i želim, ja kažem, imamo izuzetnu saradnju i to moram da istaknem pre svega sa vama i sa ostalim kolegama ovde u Pirotu, u lokalnim medijima, sa dopisnicima i čini mi se da smo uspeli da uspostavimo jednu esnafsku solidarnost u tom smislu da svi zajedno radimo, a čini mi se pre svega za dobrobit i Pirota i Piroćanaca. Da kažemo, centralna proslava, ova dva značajna jubileja je sutra. Tako je, centralna proslava bit će sutra. Moram da kažem da su nam u susret izašli grad, privredna komora, slobodna zona, koji su imali sluha da nam pomognu u svemu tome. Mi očekujemo goste, pre svega naše kolege dopisnike iz drugih gradova koji će ovde doći, vas kolege koji ste ovde sa kojima zajedno radimo, ali naravno i svi oni ljudi sa kojima mi svakodnevno sarađujemo u Pirotu. Maja, hvala na ovim informacijama, još jednom čestitke, 30 godina od rada dopisništa i 50 godina od prvog televizijskog izveštaja, zaista nije malo, retko koji grad može da se time pohvali. Hvala još jednom. Hvala i vama. 30 godina, kad kažu za neku da je 30-godišnjak, on je još uvek mlad, pa se mi tako osjećam. Prvi konkursni rok za upis budućih brucuša u Visoku školu strukovnih studija za obrazovanje vaspitača počinje u ponedeljak. Mesta ima za 100 brucuša, 60 budžetskih i 40 mesta za samofinansirajuće studente. Prijavljivanje kandidata za polaganje prijemnog ispita počinje u ponedeljak i traje do srede. U vreme prijavljivanja biće i provera govornih i muzičkih sposobnosti budućih vaspitača. Što se tiče provere govornih sposobnosti, potrebno je samo da pravilno artikulišu i da pravilno izgovaraju sve glasove srpskog jezika. Što se tiče provere muzičkih sposobnosti, da imaju osjećaj za taktiranje, za muziku. Naravno, to kratko traje, te provere nisu komplikovane i ne zahtevaju nikakvu posebnu pripremu. Prijemni ispit biće održan 4. jula. Polažu se testi srpskog jezika i književnosti i test opšte kulture i informisanosti. Što se tiče testa iz srpskog jezika i književnosti, upravljamo se po programu za srednjoškolsko obrazovanje u četvorogodišnjem trajanju. Dakle, znaju oni na što treba da obrate pažnju iz oblasti gramatike, iz oblasti književnosti, a što se tiče testa iz opšte kulture i informisanosti, ponovo tu znači ne treba neke posebne pripreme za to, prosto je potrebno da budu u toku i da budu, što se tiče nekih osnovnih kulturoloških i istorijskih, geografskih, možda nekih činjenica, da budu upućeni u sve to. Preliminarna rang lista biće objavljena 5. konačna 8. jula. Upis je 9. i 10. jula od 9 do 11 sati. Osim maturanata koji su završili srednjoškolsko obrazovanje u trajanju od 4 godine, mogu se prijaviti i oni sa trogodišnjim srednjoškolskim obrazovanjem, kaže Mekićeva.
Program osnovnih akademskih studija obuhvata predmete iz različitih oblasti. U našoj školi se izučavaju i muzička i likovna umetnost, dramska umetnost, književnost. Imaju različite metodike, metodiku upoznavanja okoline, metodiku razvoja govora, metodiku muzičkog vaspitanja, likovnog vaspitanja, zatim matematike. Jer to su sve one oblasti sa kojima će oni morati da upoznaju decu predškolskog uzrasta. Imamo dosta i prakse. U prvoj godini, naravno, to je nešto manje, u trajanju od nedelju dana u prvom semestru, u drugom semestru se povećava na dve nedelje i kako školovanje odmiče, sve više i više je zastupljena praksa, dok u poslednjoj godini, odnosno u trećoj godini studija, u poslednjem semestru, gotovo ceo semestar, oni imaju integrativnu praksu u vrtiću. Posle završenih osnovnih akademskih studija u trajanju od 3 godine, studenti mogu nastaviti školovanje u ovoj obrazovnoj ustanovi na dvogodišnjim master studijama. Korisnici koji ispunjavaju uslove za besplatnu užinu i besplatan prevoz za narednu školsku godinu treba da se jave u uslužni centar gradske uprave na šaltere 12 i 13, obaveštavaju iz gradske uprave. Uz popunjen obrazac zahteva prilaže se lična karta podnosioca zahteva. Korisnici Centra za socijalni rad dostavljaju i uverenje o korišćenju novčane socijalne pomoći. Zahtevi se podnose od 1. jula do 31. avgusta. A pirotskoj javnosti sinoć je predstavljena knjiga Poslednji tron kapetana Vladana Jovanovića, koju je napisala Dragica, majka Vladana Jovanovića, kapetana Vojske Srbije iz Pirota koji je tragično stradao 2017. godine. Pisanje knjige je duhovni podvig za poštovanje i divljenje, ali ne samo to, rekla je na otvaranju promocije knjige Poslednji tron kapetana Vladana Jovanovića Ivana Kostadinović, direktorka Istorijskog arhiva koji je izdavač knjige. Knjigu je napisala majka Dragica nakon Vladanovog tragičnog stradanja 2017. godine. Moja uloga večeras je preteška. Do pre nepunih 2 godina ja sam bila najbogatija majka na svetu. U sekundi život mi je postao ruševina i pakao. Izgubila sam Vladana, izgubila pamćenje, izgubila sam sebe. U strahu od zaborava počela sam da pišem krvavim slovima mojih nezarastajućih rana. Pisala sam u njemu koliko sam tada mogla da se setim. Pisala sam od kako je rođen do dana stradanja. Sada vidim da nisam ni deseti deo njegovog kratkog života opisala, ali zadovoljna sam i ovoliko. Kako se čulo tokom večeri, Vladana Jovanovića krasile su ljudske osobine i moralni kvaliteti. To potvrđuju i njegove mnogobrojne kolege koje su prisustvovale promociji predvođeni komandantom Kopnene vojske Srbije, general potpukovnikom Milosavom Simovićem. Iako sam Vladana kratko poznavao, u njegovu sam stekao utisak da je bio vredan, radan, pošten, častan i nadasve energičan mlad čovjek i starešina. Uvijek je ponosno naglašavao da je fudbalsko znanje stekao u pirotskim fudbalskim klubovima Senjak i Spartak. Kao osoba koja je s njim provela više od 5 godina u istoj kancelariji, mogao bih da kažem mnogo toga o njemu, ali za tako nešto zaista bi bilo potrebno i mnogo vremena i po koji sportski rekvizit da dočara svu vedrinu i temperament njegovog karaktera. Štampanje knjige posvećene kapetanu Vladanu Jovanoviću pomogli su Vojska Srbije i grad Pirot. Izdavač je Istorijski arhiv. Vladan Jovanović rođen je u Pirotu 1985. godine. Nakon završene ekonomske škole kao jedan od najboljih učenika upisuje Vojnu akademiju koju u roku završava. Tokom kratke profesionalne karijere koju je prekinula tragedija u kojoj je stradao 2017. službovao je u Vranju i Nišu. Zbog svojih velikih uspeha na sportskom terenu, mesna zajednica Prčevac i fudbalski klub Spartak, u kom je igrao, i ove godine organizuju turnir u malom fudbalu koji nosi njegovo ime. Koncert pijanistkinje Teodore Zlatković biće održan sutra u dvorani Doma kulture. Počinje u 19 sati i 30 minuta. Ulaz je besplatan. Koncert je deo programa Doma kulture u okviru Pirotskog kulturnog leta. U ponedeljak 1. jula u 19 sati na Gradskom trgu je predstava za decu Marko u zemlji igračaka. Sutradan u isto vreme i na isto mesto je predstava Čarobni bunar Želja.
Predstava Đačke čarolije je u četvrtak, a Peđolino u petak počinju također u 19 sati na Gradskom trgu. Izložba o životu i delu Milutina Milanovića biće otvorena u ponedeljak u galeriji Muzeja Ponišavlja. Postavku je povodom 140 godina od rođenja i 110 godina od dolaska Milankovića na Univerzitet u Beogradu priredilo Udruženje Milutin Milanković iz Beograda. Otvaranje izložbe je u 13 sati i 30 minuta. Prelazimo na sport. Fudbalski klub Radnički u ponedeljak 1. jula počinje pripreme za prvenstvo Prve lige Srbije. Prozivku igrača trener Marko Vidojević obavit će na gradskom stadionu u 18 sati. Prvenstvo Prve lige počinje 3. avgusta. Bijeli u prvom kolu gostuju u Kragujevcu gdje se sastaju sa ekipom Radnički 1924. A ženska juniorska rukometna reprezentacija Srbije učestvovaće od 13. do 21. jula na Evropskom prvenstvu druge divizije koje se održava u Varni u Bugarskoj. Naše juniorke će od 10. do 12. jula biti gošće našeg grada. Treniraće u hali K na zatvorenom bazenu kako bi što spremnije dočekale ovo takmičenje. Sezona na bazenu u Ekološko-rekreativnom centru u Beloj Palanci počela je 15. juna. Cene ulaznica su nepromenjene u odnosu na prethodnu sezonu. Tokom prva dva dana ove sezone bazen u Beloj Palanci posjetilo je više od 1000 ljudi, kaže direktor sportskog centra Banjica Siniša Rančić. Mi smo zadovoljni kako je krenula sezona, nadam se će tako biti u toku celog leta i pre svega bih istakao, bar to kažu gosti prethodnih godina, evo i ove godine je tako na početku, nadam se će tako biti, čist higijena na koju mi zaista položimo i bezbednost. Ispravnost vode kontroliše Zavod za javno zdravlje Pirot, dodaje Rančić. Bazen je jedna od omiljenih lokacija na kojoj deca i mladi iz Bele Palanke i okolnih gradova provode letnje dane. Dolazimo skoro svakog dana i baš smo zahvalni opštini što nam je omogućilo ovo zato što je baš spas za ovolike velike vrućine. Isto je pametno što su otvorili školu plivanja, da, za mlađe koji ne su još uvijek da plivaju. Ponekad za vikend dolazimo ovde kod babi i kod dede i dolazimo ovde svako leto sa braćom i sestrama. Sviđa mi se to što ima i mali bazenčić i veliki, pa možemo sve da radimo. Bukvalno možemo, kada nam je dosadno, možemo da idemo tamo mali pa da onako igramo sa manjim braćom. Lepo, super. Šta vam se najviše sviđa? Pa što imamo terene ovde da se igramo. O bezbednosti kupača brine 7 licenciranih spasilaca. Trudimo se da bude sve u redu. Pre svega kao preventivu, najviše preventivu koristimo jer ipak je to najbitnije, tako za sad evo sve u redu, hvala Bogu. Osim bazena, posetiocima je dostupan i niz sportsko-rekreativnih sadržaja u kompleksu Ekološko-rekreativnog centra Banjica. Prostor dosta bogat zelenilom, mnogo zasada što me posebno raduje, a naglasio bih i niz sportskih terena koje imamo na ovom kompleksu, počeo od dva teniska terena. Zatim teren za odmor na pesku koji je potpuno besplatan našim korisnicima ovde koji dođu na bazen da mogu da koriste u toku dana. Imamo niz uređenih pešačkih staza, biciklistički poligon i više mobilijara koji su za one naše najmlađe sugrađane. Ove godine posebno mi je drago, jedna prava lepotica koja se nalazi u sklopu Ekološko-rekreativnog centra Banjica, to je mini golf teren koji će od 2019. da bude na usluzi našim sugrađanima i svim gostima koji dođu ovde. Cene ulaznica za bazen nisu menjane u odnosu na prethodne sezone. Za decu do 7 godina ulaz je besplatan u pratnji roditelja, cena ulaznice za decu od 7 do 15 godina je 100, a za starije od 15 godina 150 dinara. Iznajmljivanje ležaljke je 100 dinara, a uz to se na korišćenje dobije i suncobran, dodaje Rančić. Pratili ste Hroniku od 20 sati i 30 minuta, možete pogledati i drugi dnevnik. Hvala na pažnji, mi vam želimo prijatno veče i prijatan vikend. We'll be right back.